Pozdrav drugari, ovdje mali Đole. Sad ćemo malo da streamujemo PUBG. Znači, nastavljamo sa PUBG-em. Ludnica Tebrice. Da vidim da li se čujem. I čujemo se, čujemo se, čujemo se. Čujemo se, čujemo se. To je to. O, gde si bre, Kiki? Šta ima? Nije se valjda naljutio ono od juče. Pošto ovaj brat se zezo. A, super, super. Je li to šah? Ajmo, Đokane, pozovi me. Šta si počeo da treniraš, Kiki? Opa, bato, a? Pa to je odličan sport. To je ekstra sport. Pre 3 meseca svaka čast. I evo ga, Đoki. O, Đokane, jel se čujemo? Čujemo se. To je to. Ja sam spreman. Ja se vam pokupimo. Srećna je ljubavi moja večna. Lepota će možda proći nekada. Ljubav naša nikada, nikada, nikada. Da vidimo šta se ovdje dešava. Mi ovdje imamo nešto. Ćemo da dobijemo, opa, majica, a? Nije loša majica. Znači da bude borba, znači ne smijem da umrem. Znači sad, današnji PUBG mora da bude bolji od jučerašnjeg. Tako da sad verovatno osvajamo. Mislim, mora da osvajamo. Upunili smo, znači, kondiciji, koncentracija na nivou. I nema greške. Yes. Ajde, pratim te, Đuki. Ajde. Fred, jur. Ja ću nabat sa hra, jur. Sa hra, hej. Neki Arapi su se ubacili u vezu. Ugasi tamo. E, ugasio sam ih, evo. A? Ugasio sam, ugasio sam.
Nešto zezo internet i ja. Nešto mene ne. Ja ga rešavaš. Dobro da je da dolazi. Kako li se i to? Ali u krugu smo, lagano. Pa? U krugu smo. Da rekuš ove kad će uđe? Kaže kasnije. Ne znam za kureta, a? On se nije javio. Vratio. Evo to je to. Jo, pa tu stih. Ajde idemo u internet. Opa, to. Ženski, pa Natalija na krivo je more. Ajde već šta trajiš tamo, gdje si ostao? Pa u ove kuće da vidim da li ima nešto. Ove kuće... Ima ovdje. Maj... Pošto mu vratila neko gurušica u pičku, mate. Gdje si ti? Si daleko? Nisi, pusti.
Ajde, skači na koji ti je ugla. Bože. Ajde, otvori se. Što se koče? Jao, kako me nervira. Aje, ben ti, zbranje, ben ti je... Ajde, bro, pičku mat. Ne biše te, ali? Ajde bro, ovaj internet, jebeni internet. Kako me bre nervira. Kako bre to nekad dobro radi, nekad ništa ne valja. Evo ga, dolg. Ide, radi Kože ti je nežna, kao meka sila. Izgledaš mi dušu, kao rajska vila. Kože ti je meka, tu-du-du-du-du, tu-du-du-du. Kao neka svila. Ej, moram da nabavim ovaj mikrofon. I onda da pevam. Napravim ovdje studio jedan. Ajde za prati. Neći. Ti pišti nešto. A? Možem, ajde opet mjesto. Može.
Izginuo sam. Na početku ono. Na ćec. Jedan. Uzmi tu bombu, jebe, majke. Ti gubio? Još jedan. Evo još jedan ide na tebe. Pa nema ništa. Nema ni on. Lagano. Ubi ga broj. Ja sam. Ti si gubio. I to sa pesnicom. Evo ga još jedan. Ej, ima ga još jedan tu kod mene. Kako kjer? Budi, budi uvijek srećna i ljubavi moćna. Što je završio? Ja ništa nema, ne mogu da vjerujem. Evo, ja sam tek sad našao nešto. Šta je jedan kruk? Cipeci, peci, peci. Jedi možda ovo imam kola, čekaj. I evo jedan drinkića. Dva drinkića. I da vidimo da su ova kola u voznom stanju. I jesu, idemo bre. I to je, brate, pun rezervoar, pa to je bomba. Eto, treba prvo. Gdje ćemo? Nemam pa. Ovako. Može. Thank you.
Opa. To je to. Sasvim dovoljno. Ajde bro, otvaraj se sezame. Moze. Moze. Nema živog čovjeka na vidiku. Idemo vamo. Ja ovdje slušam avijenu, jes. Pucao. Mogu se da neko ovdje već prošao. Jest. No nije moguće. Jest, jest. Never. Nemamo ništa, sve su pokupili. Op, op, op. O jebe. Pisi, ja. I evo ga jedan drinkić, pa dobro, nije loše. Da ja izbacim ovo sve što mi ne treba. Uzima prosto. I treba neki drinkić. Lako imaš. Da, da, imam ja. Imamo i ovaj zavoj kao. Bandage. Bandage. Ajdemo neki grad. Bandaže. Kako? U neki grada ide pođe. Čekaj, evo ti drinkić. Ja ti jedno pivo. U koji grad je ovo? U pivo. Uj bre! Kutija, kažem ovdje. Aha. Ma, idemo opet. Ovdje ljudi. Lagano skar.
Ali samo 30 metka. A, uuu. To će da bude problem, veliki problem preživjeti u tako surovim uslovima. Op, op, op. Tek je. Dalje. Možeš gore od kuće. Sada ne znam. Šta? Sada. Ne gledamo, ne gledamo. Ima ovdje kola. Kola? Ovo je me. Ovo je me. Opa, opa. Gdje? Uče neko. Da. To ne znam gdje. Ne staneš. Evo, ovdje već niko nije bio. Ma gdje mi? A? Ili možda i nije? Moguće da nije. Šta bi se to negdje čekao? Šta će ti iscepio?
ih čekamo. Pa ne znam da će krupa će. Pa to je to. Uštekali se kočići na ide. A ja imam samo dva puta skup. Četiri. Pa dobro, meni dva puta skup ono najbolje, ja mislim. Mislim, ja mislim za mene najbolje. Ajmo malo u krug. Mislim u krug smo još malo dublje. Može, može. Jesi vidio možda ovo na Face? Izbacili su kao da je neki dečko, pa nije ni dečko, čovjek od 30 godina muvao neku devojčicu što ima 12 godina. Što je ono lijepo? Ali ajde ono, znači mnogo je bilo loše. Baš ima ono što je pisao. Baš ono katastrofa je. Pa ono što je jedno. Kako? Pa ono što je jedno. Nisam te čuo. Lijepo ono što je jedno. Kara je, ti pucaš? Da, da, ja pucam. To je to. Rešio sam. Op, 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 op. Je li još nekom tako da? A? Ja sam dvojicu ubio, sad ne znam da li treći. A te dvojicu, ja ga brigujem, dobro. Ne, ja ga unutra napazi na vrata. Tu je na vrat odmah čim iđeš pored kola. Čijaaa, what the život. Ja ne mogu da me, tu kako me izdevira.
Avionus cursus sapate. Zaboravio sam tekst. Slomit ću ti krila. I ubiješ me ti neko. Ej, pa ubio sam ja koliko? Dvojicu, trojicu? Jesi, kako da ne. Da, da, jesi, jesi. Oj, moj noče. Nek ja stavim na mjesto. A baš mi krivo za ovaj prošli game. Pa ne može, znači on ima brži internet i jebi ga. Pa toliko. Pa jeste, do interneta je mnogo. Dobro. Jel? Ima ih ugotus. Ta odatle, gledaj kroz prozor. Mrtav? Mrtav. Jes. E, izašto sam slučajno, ja je. Bio kaže pošto su izašli na ovu dvrbu. Idemo, idemo. Kako sam izašao? Ajde napiši poruku kada se vratim. Stojimo te koji dio. Idemo.
Koliko sam ja daleko, brate, mili. Ako ne budem našao neka kola, najebo sam. Idemo gore da vidimo da li ima neka kola, neka kolica, a ako me zona ne pojede, ovo će 100%. I jao, braćo. Braćo moja mila. Kakva tragedija. Kakav danak na iskustvu. Kakav danak na iskustvu. Jao, jao. Nikad ne razmišljam na ovu zonu, znači, mnogo me nervira. Gledajte ovo. Ej, živote, neću više, drug mi nisi bio. Da li je moguće? Da li je moguće da ću ovako tragično da skončam? Da li ću ovdje naći svoj spas? Da li da, da li da, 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 da li da, da li da, da. Ipak ne. Idemo dalje. Trči jašare, trči nesreću nijedna, jao. Još malo, ajde, još malo. Da li je moguće da na ceo put nisam našao? Kola. Tragedija, braćo, tragedija. Opet.
je sad zona još gore. Au! Ovdje će neko da me smakne. Još 29 ih je ostalo. No, gledam no lifera je. Da vidimo sada, mislim, osjećam da će ovdje da bude neko opasno pucanje. Tako da, dođite na pucaljku. Spreman sam. Evo ga, evo ga, evo ga. Nije. Fuje, ne mogu da ga vidim. O, gdje si doktore Paljuta? Hvala baki što si lajkovao, živ bio. I ja tebi redovno ovaj lajkujem. Klipove, streamove. Idemo dalje. Idem na red. Idem to nekako pio. I kao da otvori, imamo 90 ovih zlatnika. I ono kao, znači. Ovdje u Nišu je vreme prelepo, znači ceo dan u stvari bio prelep, sunčan. Baš je bio lep dan za Bleju. Na kaficu u nekom kafiću. Ili na sok, možda pivo. Da. Da, da, da. O, Džoki, se čujemo? Aj, živo. O? E, se čujemo? Dobro. Vidimo, tebi. Ha? Dobro. Naravno. Si tu? Da, da, jes. Se čuješ? Da, da, čujem te. Ja tebe čujem. Pa ne znam što se dešava. Te da vidim ovdje da podesim. Bring up voice chat. Wait.
Bring up voice chat. Bring up voice chat. Да. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Наче джоки мене не чує. Ти чуємо сад. Мало мац. А возьми, бред, ту муницию, я, бред. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Drinket. Она вас живет душа. Энда, да, читать. Ovdje je sve pokupljeno, nema potrebe. Somi 99, pozdrav za tebe. Ti si novi ovdje u mom streamu. Nisam te vidio. Vidimo di smo. Pa molim da krenemo malo prema centru, a?
Uplašen već, Joker. Gdje broj sam? Hop, hop, hop. Gdje si ga vidio? Ček, ček, ček. Evo, ako ćemo da udarimo. To je to. Bomba. Ovdje se neki krije. Neki dečkić. Ali ja ne mogu da ga uočim. Možda će da dođe tu kod kola. A možda i neće. Ajde malo se vozimo i ništa ne brinemo, samo kružimo, bitno da se družimo. Opa, vrlo, vrlo naglo skretanje i zaobilazim drveće. Opa, opa, ali ne zaobilazim kamen. Ali iskusno sam ja to rešio. Opa! Kako sletanje? I ti ga im da stavim na guzicu. Je li tako? On je na guzicu. Pa da. Ganče. Drinkić, može drinkić. Ovdje nema više ništa. Ništa što je vredno. Ostalo nas je 21. 21. Pa mogli bi da palimo ovdje. Vrlo iskusno.
Bring up voice chat. Не знам. Опа! Не съм видел да е тук вода. Дали може да се попне море? Лага! Идемо далее. Далее покупим нечто, ако има вредно. И да палим. Ух, ова магла, значи боле ме очи да ве магла. Gusta mi magla. Magla, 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 magla slude oko nas. Ranac trojka ekstra. To mi baš treba. Ja ne znam šta je s ovim igračima, nema nikog. Šta se mu događa, rođo? Opa! Lele, lele, koji bug. U Indiju ima džungla. Neko pucanje. Sad će da dobiju oni žute dunje iz Stambola. Ajde, dođite na pucačku. Ajde, dosta više bilo. Vreme je da vam se ovaj okonča ovaj game. Mi pobeđujemo. Dosta je bilo. To je to, ovaj je moj. Samo da ga vidim. O, gde si bre Borise? Šta se radi? Si mi dobar. Malo je mrakovo i ne vidim se dobro. To ću posle da popravim. Ej, pa juče sam odmarao i ovaj... Nisam ovo, bio sam mrtav. Let's go, let's go! Ali čuo sam se sa psom, tako da...
Baš sam pitao za tebe, ja sam mislio da ste zajedno. Pa taman tu bi ovaj, ubio dve muve. Odjedno. Ali posle mi on reče da se ti otišao. Nema stvarno sam đubre brate, znam ja to i... Lele, sad će da izginem. Lele, tačno smo u centru. Čekaj da ovdje legne. Da zalegne malo. Ali ove ljubičaste pantalone me odaju. Lele, lele, ništa ne vidim, ništa. Kako mi ti ganj, lele? Help! Help! Jel pić? Dolazim, bato! Da ću da te spasim. Ovdje ću da imam vremena da se nahilujem, da se nahilujem, da se nahilujem, jao. To je to. Koji si ti specijalac? Ajde me beži u kurac. Zajebu si i mene. Pođi okane da se čujemo. Alo. Da se čujemo. Alo. Alo, alo. Što se vidi? Ramena, dobro, biceps, triceps, su, dobro je. Ajde isprobamo ovu majicu, bluzu, BMŽ-u. Kada
sad... Opet ovo, pa okej... Eto. Promenim ove pantalone, znači mnogo mi odaju. Eto, to je to. Ja sam spremno. Was it all in a fantasy? Bring up voice chat. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Bring up voice chat.